Procenat smrtnosti od bolesti srca u svetu je 29%, dok podaci Zavoda za javno zdravlje Vojvodine pokazuju da su srčana oboljenja mnogo češći uzrok smrti kod stanovnika našeg podneblja. Statistički podaci što se tiče Novog Sada i Srbije su katastrofalni. Znači, od svih umrlih 50% umire od bolesti srca i od bolesti krvnih sudova, znači prevashodno infarkta i šloga. Uz kupovinu Novosađani su u tržnom centru Merkator iskoristili priliku i da prekontrolišu zdravlje. Za merenje krvnog pritiska, EKG-a i nivoa šećera u krvi sugrađanima nije smetalo da nekoliko minuta sačekaju red. Da vidimo EKG kako je i šta je, pošto imamo malih problema, pa ćemo da vidimo kako će se pokazati sad. Nije na odmet, mislim da se prekontrolišem. Inače sam imala problema sa visokim pritiskom, varira malo, ide gore dole, pa kad sam već tu, da vidim šta je. Koliko brinete o svom zdravlju? Pa brinem dosta. Ja bar mislim da brinem. Šetam, trudim se, vežbam, malo pazim i ishranu i tako. Ova akcija nosi naziv Srce je da se voli, pa tako stručnjaci savjetuju sugrađanima da načinom ishrane i sportskim aktivnostima mogu doprineti poboljšanju zdravlja. Pritisak ne sme da bude preko 140 sa 90. Drugo, lečenje kolesterola. Ukupni kolesterol ne sme da bude preko 5. Treće, lečenje štetnog kolesterola ne sme da bude preko 3. Moramo našem srcu da ga tako volimo, da mu priuštimo svaki dan 3 km šetnje i da mu priuštimo svaki dan i srcu i našim krvnim sudovima 5 obroka, bilo povrće, bilo voće, najbolje u kombinaciji. Podsjetimo, Svetski dan srca obeležava se 29. septembra, a akcija Srce je da se voli organizovana je tokom vikenda kako bi što više sugrađana uspelo da prekontroliše svoje zdravlje.